U narednom druženju u porodičnom magazinu Sedmi dan sa našom gošćom koju će Robert predstaviti, mada zaista nju ne mogu da predstavljam kao gošću, već kao našu stalnu saradnicu, to dugogodišnju saradnicu. Izogovarat ćemo, što se kaže, onako, ali po znacima navoda, jedan znak koji počinje, koji vlada jeli, ovim mesecom. Početak januara i početak same godine je u znaku Jarca. Ono što ja, ako me dobro pamćenje služi, ako dobro slušam našu sagovornicu, i zemlja Srbije je u znaku Jarca. Roberte, predstavi. Ja se nadam da će ova godina za sve horoskopske znake biti dobra. Sa nama je Svetlana Stojanović koja će nam nešto malo detaljnije reći o astrološkom znaku Jarac. Svetlana, dobrodošli u Sedmi dan. Dobrodošla. Bolje vas našla. Jel stvarno beše da je Srbija u znaku Jarca? Da, jeste. I Srbija i ceo Balkan. I ceo Balkan je u... Da, ceo Balkan, pa mi smo svi nekako po temperamentu i slični. Da, nekako borbeni. Da, slični, nije to tvrdoglavi. Da, istrajni. Ali tvrdoglavi i borbeni se može reći. Istrajni, borbeni, tvrdoglavi, pravoljubivi. Znak Jarca predstavlja žrtvu zbog Saturna koji vlada njime. Predstavlja žrtvu, znači prosto Jarčevi su jako dobri, što svi vi koji znate Jarčeve znate koliko su oni požrtvovani i dobri, ali nekako kod njih dolazi sve kasnije, uzalud nekad njihova i upornost i sve to. Nekako treba proći određeno vreme. Tako da Jarčevi tek kroz drugu polovinu života postignu ili počnu da postižu ono za čim žude celog života. Znači, Jarac se mnogo više trudi u odnosu na druge znake, ali, Bože moj, takav je. Ono što je važno još... Da li je to još... možda hrana za tu istrajnost njegovu koju ima zapisanu? Da to možda tako utiče, podstiče se, da, ili... Da mora konstantno da... To je, pa jednostavno je takav od malena. Aha. Čak i malo dete Jaraca, ono se razlikuje od drugih zato što je zrelije, može delovati ćutljivije. Može zadavati roditeljima veliku glavobolju baš zbog te svoje ćutljivosti i čak i mali Jarac zna tačno šta hoće. Jarčevi ne trpe laž, ne trpe prevaru, umeju da praštaju, ali onda ako se neko iskreno kaje i uvidi svoju grešku, inače umeju budu jako velika zlopamtila. Ali to ovako globalno vezano za državu koja nam je u tom znaku, mi nekako brzo zaboravljamo. Da, šta znači, šta nas očekuje upravo? Pa i ne. Aha. Pa i ne. Pamtimo mi šta je bilo pre, mada to nekad, to jeste do neke mere u redu. Ali može da koči. Možda prevazilazimo brže nego neke druge. Vratimo se konkretno sada znaku Jarac vezano za osobe koje su rođene u tom znaku, jer naučili smo i to da globalno, kažem, države, ono i gradovi, što smo i sve što predstavlja, čuli. Sve što predstavlja, recimo, svi gradovi koji su na kamenitom tlu, imaju neke građevine od kamena, na nekom su brdašcu, imaju generalno teško obradivo tlo, zemljište, ili imaju vinograde, jer vinova loza je ipak na nekom uzvišici i može da bude na tom kamenitom tlu. To se sve potpada pod znak Jarca. Ali to je već neka druga priča koja se razlikuje od one gde se pojedinačno, recimo, za osobu vezuje da. Koja je u znaku Jarca. E, gledamo ovako. Pa da se ovako. Mi tu recimo, kad se oslonimo na natalni horoskop, onda se zna da Jarčevi, pošto njima već vlada Saturn kao vladar, suvladar je Uran, znači to je onaj druga planeta koja vlada ovim znakom. Saturn kao glavna planeta, kao glavni vladar, on pokazuje kosti, zglobove, zube. Znači, to mogu biti ljudi. Jarac drži i Saturn. Sve organe na telu da budu na jednom okupu. Drži ih zajedno. Kosti, zglobovi, koža i naravno desni zubi su ipak kosti. Znači svaki znak vlada određenim delom tela, ima određeni organ koji drži, koji je najslabiji deo. E, tako važi za Jarčeve koža, kosti, zglobovi, zubi. Znači zato je Saturn itekako važan. Saturn vlada drugom polovinom života, pokazuje starije ljude, pokazuje dobar skelet. Ja ne poznajem ni jednog Jarca koji ima lošu konstituciju, lošu građu tela.
Da li to znači donošenje određenih čvrstih odluka u životu? Da li se to može tako povezuje? I fizički i mentalno. Saturn deluje hladno, uzdržano. Distancirano možda u odnosu na... Uvek, uvek, a iza toga se krije jedna vrlo, vrlo topla priroda. Znači, jarac vam neće prići tek tako. To oni prirodni štit imaju. To je jedan štit. Odbrambeni mehanizam. Odbrambeni mehanizam u najvećem broju. A su s druge strane emotivci? S druge strane emotivci. Kod njih ljubav ne dolazi svakodnevno ili pa ne jednom godišnje. Oni su u stanju da vole godinama. Vrlo su verni, teško se zaljubljuju, ali proces odljubljivanja, odnosno izlaska iz veze, je kod njih jako, jako bolan i težak proces. Za razliku od, recimo, ovih temperamentnih znakova, nazovimo ih tako, ovih vatrenih znakova koji to ovako reše, prespavaju, od plaču prespavaju, ujutru su novi. Kod jarca to nije tako. Jarac teško ulazi u novu situaciju, ali posle, kada se navikne, teško izlazi iz nje. Jako su ambiciozni, tako da ih je, puno je jarčeva na visokim funkcijama. Oni su jako dobri kao šefovi jer tačno znaju šta treba da se radi. Umeju biti jako strogi, ali pravedni, što je odlična stvar. S jarcem smo uvek na čistinu. Znamo šta možemo od njih očekivati, znamo šta vole, znamo šta ne. Reći će nam u pet reči, bez puno filozofije. I to je ono što odlikuje jarca. Možda će delovati na prvi pogled kao jedna osoba koja je hladna i od koje treba negde sklanjati, ali u suštini onog momenta kada jarac shvati da su nam namere iskrene i da je pred njim jedna poštena osoba, onda jarac pokazuje jedno potpuno novo lice. Vrlo su humani, vrlo su predani, vrlo su odani kao prijatelji i ono što je važno, vrlo, vrlo požrtvovani. Jarac je prvi, bez obzira na one fine, lepe, mile znakove koji su tako osetljivi, ranjivi. Da, i za koje možda mislimo da će da, prvi pronaći. Jarac će prvi da podmetne leđa kad treba. Prvi će da podmetne žrtvu i ćutke da to iznese na onako junački, što se kaže. Ono što nas zanima, naravno, pretpostavljamo i naše gledaoce, ono što govorimo uvek vezano za svaki znak. Kakva je kombinacija sa ostalim znakovima kao podznakom? Konkretno, recimo, pitanje šta je i sa osobama, to je naravno drugo pitanje, šta je sa osobama koje su rođene tačno na datumu, pošto, eto, konkretno za jednu osobu ću pitati 20. januara. Tada se završava vreme jarca, počinje vodolje. Da, na samoj granici. Prelazni period, jer poznavajući normalno tu osobu i to dobro poznavajući ima jedno i drugo. Šta može da prevagne jedno i drugo? Uvek prevagne jedno. Uvek prevagne jedno s tim što kad astrolog uradi natalnu kartu, da li on to radio pešice onako ručno, kao što se radilo u prošlom veku ili sada uz pomoć programa, sve jedno je. Natalna karta je mapa neba u času rođenja. Ma u kom periodu neko bio rođen. Gde je sunce u tom trenutku rođenja bilo? Tom znaku pripadamo. Znači, nekad je prelazak, recimo, 19. nekad 20. nekad 21. nekad 22. nekad 23. U zavisnosti od znaka i u zavisnosti od godine. Čak se i tu nešto menja. Uvek kad je na granici, vredi pogledati gde se nalazi sunce. Ali ono što je važno, ako sam ja, recimo, minut po ovome, sunce mi je minut, recimo, u strelcu, ne smem zaboraviti škorpiju. E, to sam htjela da pitam. Ja sam malo... Ja sam strelac koji još uvek vuče neke primese škorpiona u odnosu na onog strelca koji je, recimo, druga dekada, sredina. Da, konkretno, recimo, ja u svom životu imam moje važne ljude koji su upravo na tim prelazima tada su rođeni. Gde se ne zna tačno šta ide kako. 22. oktobar. 22. oktobar je tačan prelaz vage i škorpije. To je već zanimljivija osoba. Ona u sebi već nosi više znakova. Da, jedno i drugo. Pomešana energija. Da, ali ostavljajući sa strane... Ali zna se u kom znaku pripada. Zna se kom znaku pripada. Ali velika... Zbog sunca. Velika... Postoji razlika. Eto. Postoji razlika. Velika razlika, ali opet ima upliva sljedećih znaka. To je isto slično kao što ono, recimo, na početku znaka poznak ili na kraju znaka poznak. Aha. Poznak na prvom stepenu, poznak
na 20, recimo nultom ili prvom i poznako vama od 28. 29. I da li to u stvari osobu onako opisuje i da je mi drugi doživljavamo manje, više procentualno koliko drugi znak ima upliva? Pa ima. Pa to se gleda celokupna natalna karta. Ono što je jako važno, to je kad se vidi ta mapa neba. Onda se vidi konstelacija planeta. Obično najinteresantnije je kad te planete prave određenu konfiguraciju. E, onda je najzanimljivije. Ima ih više. Recimo, meni se najviše sviđa, najviše mi nekako se pokazala kao najinteresantnija konfiguracija jod. To su dve planete u opoziciji, bez obzira u kom se znaku nalaze i koje planete. To ništa ne remeti, tako da? Da. Znači, gledaju se isključivo samo planete i udaljenosti. Recimo, to je kad su dve planete u opoziciji. Jedna od njih je u kvadratu sa ovom drugom, a ova srednja, ona je saš po 60 stepeni udaljena. Ta srednja je kao Božji prst, odnosno cela konfiguracija naziva se jod. S druge strane, to se povezuje kao već imamo dva kvadrata, znači već se govori o jednoj osobi koja ume i tekako dobro da odreaguje onda kada je problem i koja, što bih ja rekla, uvek kada treba da se izbori za svoje mesto pod suncem, uvek kad je neko pod bode, ona ima već municiju ovde i puca vremena oružja. Dopada mi se ovo što pričaš i uvek zaista s pažnjom slušamo to što govoriš, ali nekako više volim kada pričaš srpski. Da, rečimo, to je ona konfiguracija na nebu koja je vidljiva. Apsolutno, ali dobro, mislim, imate... Postoji stelium. Recimo, znak, poznak, pozicija meseca. Obično gde je stelium, mada treba izračunati, ali obično gde je stelium, recimo, tu nam je potpečat. A stelium je već kad imamo tri ili više planeta u jednom znaku. To je to što mene fascinira kod te nauke, pošto je definitivno astrologija priznata kao nauka. Traži puno izučavanja, traži puno učenja. Da. I to konstantnog učenja. Da, pa nema prekida. Jer uvek izlaze novi autori su kod nas vrlo rasprostavljeni. Što naši, što tuđi, što iz inostranstva. Odnosno tako da mi uvek imamo dobru literaturu do koje možemo doći. Samo se radi o tome... Pa jeste lakše, ali radi se o tome što svaki autor ima nešto gledano, nešto iz svog ugla. Specifično. Naravno, to je vrlo, recimo, ne postoji pravilo, postoji određeno pravilo, ali astrologija nam pruža širinu, mogućnost da mi prosto pokažemo i damo neki svoj lični pečat. Da možda izaberemo našu. Da, ali mi se možemo mi znati sve. Astrološka pravila, vrhove kuća, sve se to može naučiti, to se da naučiti. Ali šta dalje? Tu nastaje ono glavno. Mnogi ljudi dođu dotle, odrade, uče, ne mogu reći da nisu, jer već znam dokle su došli u konverzaciji, ali onda upadnu u neki vid tame, uđu u neki tunel i šta dalje. Da, šta dalje. To je ono, znači povezivanje. To je to kad treba da se pređe. Da, povezivanje, kako ćemo povezati. Astrolog mora da oseti celu natalnu kartu, da vidi profil ličnosti bukvalno, kakav je. Ne mogu ja svakome reći, znate šta, vi mislite da ste u pravu, ali verujte, uzalud gubite vreme. Ne, od ovog nema ništa. Vi imate dosta visoko mišljenje o sebi, to vam drugi ljudi zameraju. Mogu, ali na drugi način. Zato što ta osoba neće to primiti kako treba. Na ljudski način, naravno, da. Dopreti do nekoga da to shvati, ne kao prekor, nego kao... A to se kroz natalnu kartu vidi. Ovo, ego na prvom mestu. Naravno da astrolog neće udariti na njegov ego. Upravo to. Robert i ja smo komentarisali, sećaš se prošli put kada je Ceca govorila o tom egu. Svakog nas, u stvari, kako nas drugi ljudi vide, a kako mi sebe doživljavamo. To je jako interesantno. Ono što mi se dopada kod ljudi koji se bave astrologijom, kod tebe i kod dosta njih sa kojim smo dolazili u susret, je upravo ta žeđ za znanjem i ljubav prema tome šta radite, ali s druge strane poštovanje svih onih koji se bave astrologijom. U redu, mislim, niko od nas ne treba nikoga sputavati šta želi da radi, niti ga koriti ako... Ali to je takva osoba.
Apsolutno, da. Svako ima pravo da se bavi. Plus, ta osoba takva je se sasvim slučajno, igrom slučaja, okolnosti, našla u situaciji da uđe u svet astrologije. Koliko je duboko ušlo, to ne zalazi, možda jeste, možda nije. Ali trebalo bi zbog sebe, ne zbog drugih. Pa da. Upravo tako. Ali to je jednostavno, to možemo gledati po tome ko je kakav čovek. Upravo tako. To je onaj neki verovatno jak minus u natalnoj karti. Naravno, treba poštovati svačiji rad i svako treba da gleda svoje pravila. Apsolutno. Ajmo mi da vidimo kako funkcioniše osoba koja je u znaku jarac-jarac, znak i podznak i ostali podznaci. I kako se slaže sa ostalim znacima. Naprimjer, ako gledamo, ajde da krenemo od ovna, pošto je on prvi znak zodijaka. Jarac-ovan. Jarac-ovan, poznak-ovan. Poznakovan, jako je važno da li je osoba poznakovan ili bilo koji drugi poznak, a Mars na samom ascendentu. Taj Mars na ascendentu daće nam karakteristike poznaka u ovnu i primesu ovog drugog poznaka već koji imamo. Tako da mi možemo očekivati od jarca koji ima poznak ovan, možemo očekivati jednu vrlo borbenu osobu, ali na prvom mestu sportistu. I koji je borac i pravi sportista ma koji posao da radi. On ima sportski duh u sebi i uvek je odlična građa. Mišići, odlična građa i osoba koja mentalno radi na sebi. Znači, fantastična osoba. To mogu reći isto i za jarac bik. Jeste da ovaj bik je možda malo negde mekši u odnosu na ovog ovna, zato što bik voli više da pokazuje nežnost, ali je zato više okrenut materijalnim stvarima i nekom materijalnom sticanju i porodici, pa ume da bude malo lenj. E, tu je ta razlika. Recimo, ako jarac ima poznak u blizancima, dolazimo do vrlo pričljivog jarca koji je jako dobar na rečima, jako dobar na peru. A na delima? Odličan. Na delima još bolji. Jarac, njegova poslovnost, razvijaće se vrtoglavo, ali kroz kraća putovanja, kretanje i komunikacije. Dakle, ono što isplanira, da, neće biti onako neklasičan jarac da može da sedi u jednom mestu i da tu provede radno vreme. Dalje dolazimo do poznaka lava. E, tu već imamo jednog, može se reći, komplikovanog jarca, komplikovanu osobu, zato što jarac je već jak sam po sebi. A lav je još i jači. A lav je ipak car životinja. Lavu treba uvek aplauz. Lava treba hvaliti. Oni su divni, ali ih treba hvaliti. Da, podstrek je uvek da potrebi. Tako da, ako ovaj jarac sa poznakom u lavu ne naiđe na tako neka... ne naiđe na podršku, hvalospeve, recimo, onda može pokazati onu svoju negativnu crtu, pa biti tvrdoglav, uporan i osvetoljubiv, šta više. Sam rekla za raka, nisam preskočila sam rak. Rak je bio prelava. Kako se on... kako tu, emocionalni... jedan domaći tip. Domaći tip, to je jarac koji deluje lenjo, deluje potpuno nezainteresovano za sve drugo, ali voli dom, porodicu, kuću i opet je poslovnost njemu jako važna, tako da će se opredeliti za neki privatni posao ili posao koji obavlja kod kući ili uključuje svoje članove porodice. Devica, znači lava smo imali, sada devicu, jarac devica, pa to su donekle slični znaci, zato što i jedan i drugi vole poslovnost, radi i obaveze. I perfekcionizam. Perfekcionizam i na prvom mestu. Ali nekako. Pa da, to je dosta jedna dobra kombinacija. S tim što devica ima u sebi jednu crtu koju devica po svaku cenu želi da zadrži svoj mir. A jarac želi po svaku cenu da istera ono što je naumio. E, tu jedino može doći do konflikta unutar same osobe, ali u svakom slučaju to je jedna kombinacija koja je jako trpeljiva i koja može dati vrlo, vrlo jednu finu i milu osobu. Preciznu, tačnu, iznad svega i iznad svega pedantnu. Kada govorimo o vagi u poznaku, ono što je jako važno, jarac, bez obzira na poslovnost i tu neku hladnu crtu, jarac je vrlo, vrlo okrenut umetnosti lepim stvarima. Pa mi imamo jarčeve puno u svetu umetnosti. Što pričamo za jarac vaga? Da, ali jarac koji već u sebi ima tu jednu umetničku crtu sa vagom u poznaku, eto umetnika. Eto jedne kreativne osobe. I to kreativnost, vaga je kreativna,
Jarac takođe, ali mu treba vremena da tu kreativnost pokaže, ali Jarac je ambiciozan i ide do kraja. A šta je sa odlukama kod tih osoba, s obzirom da znamo da vage moraju da... Vaga uvek radi, da promere sve što je. Zato što vaga uvek radi u saradnji s drugim ljudima. Recimo, osobe koje imaju podznak vaga. Moram mesec u vagi, recimo. To su one, deluju plačljivo, ali ona može bukvalno da bude toliko loša prema drugim ljudima da čoveka boli glava od toga. Znači, vaga ima u sebi onu jednu osetljivu crtu s tim što pokaže svoju jačinu i svoje kandže onda kada sve ne ide onako kako treba. Ali sa ovom kombinacijom to može da bude i tekako opasno. Vi onda imate, razgovarate sa jednom osobom vrlo finom, prefinjenom i tako dalje. Jarac, vaga. Vi je pitate u kom ste znaku rođeni, ona kaže jarac. Vi jarca ne možete prepoznati od one prefinjenosti i vage. Da, vaga dominira možda. E, i onda odjednom pukne kada se čovjek najmanje nada. Da. Ali su odlični kad je reč o estetici, kad je reč o umjetnosti i kad je reč o kreativnom radu. Kako Škorpija, s obzirom da se uglavnom... E, tu sad dolazimo do jednog briljantnog jezika. Znači, to je onako... Retoričar, jel? Da, osoba puna znanja. Brzo, efikasno. Osoba koja isključivo će ulaziti u polemike sa intelektualcima i osobom sa kojom može intelektualno da se meri. Znači, elokventnost je na prvom mestu. Na prvom mestu i sa kojom je na istoj talasnoj dužini. To je osoba koja će se zanimati za sve sfere života, osoba koja čita i osoba ne da čita zato da bi čitala i da bi drugi videli, nego čita da bi znala. To je ono važno. I mogu reći da bi jarac Škorpija mogao da bude najbolji psiholog. Znači, uvek žudi za novim saznanjem. Da. Imaju odličan osjećaj da prepoznaju karakter neke druge osobe. I tako. Znači, vrlo, vrlo jaka ličnost. Interesantno ovo izgleda ovakav opis, direktan opis. Da. Još ako je Pluton tu negde na ascendentu, u prvom polju, onda se već dobija slika, onda se već dobija slike jedne vrlo, vrlo jake osobe i vrlo izdržljive u svakom smislu te reči. Strelac je sledeći za... Strelac, jarac, strelac, e pa tako. E, onda tu bi mogo da nastane jedan problem. Ustrele se. Tu bi mogo da nastane jedan problem... Složili bi se u filozofiji, jer jarac i strelac su filozofi. Dobro. Jarac i strelac su intelektualci, željni znanja. Tu bi se složili, to bi bila ista talasna dužina. Ali? Ali, strelac voli da bude slobodan. Da. Strelac uvek želi da ima luku koja će da se vrati, ali ne voli ograničenja, ne voli scene, ljubomorne scene i zatvaranja. Strelca moramo pustiti da sam donosi odluke. Uvek kada strelac donosi sam odluke, doneće odluke u korist partnera, porodici itd. Nikad neće bezobrazno istupiti i reći idem ja, a vi kako vam Bog da. Ne samo živo. Ne samo živo, ali onog momenta kad oseti da je neko prema njemu, da neko hoće da sputa, da uzme njegovu slobodu, Sputavanje, klasično. Klasično sputavanje, onda možemo naići na jedan otpor i u tom smislu jarac-strelac kombinacija, kada bi ovaj filozofski duh sa obe strane poprimio onu dimenziju koja je neophodna, onda bi to bio jedan sklad. Ali bi najčešće takvu kombinaciju kod takvih ljudi mogli da kažemo da je to osoba koja ima više brakova, koja se više kretala i koja je negde nestalna. A šta je u kombinaciji jarac-jarac? To je dupli jarac. To je klasična poslovnost, karijera. Sve ono što sam rekla za jarca važi i za ovu kombinaciju. Ukoliko, recimo, nije mesec u nekom sasvim suprotnom znaku. Da, to su promenili. I onda tu naiđemo na jednu onako fleksibilniju prirodu. Jarac-jarac tu nema puno fleksibilnosti. Ima, ako joj se otvoreno u startu kaže šta može da očekuje. Kod ove kombinacije znamo šta može, šta ne može i podvlačimo crtu. Jarac-vodolija je sledeći. Jarac-vodolija slično je negde otprilike kao jarac-strelac. Tu dobro slažu. Isti osjećaj. Pa to su kao komšijski znaci, recimo, i strelac i vodolija. Dolazimo do one situacije slične kao jarac-strelac, osjećaj slobode. Ako takvu osobu pustimo da sama donosi odluke bez pritiska,
uvek će odluka ići na dobrobit svih. Dobre rezultate se onda postižu. Dobre rezultate. Vrlo su originalni. Kod ovog jarca vodolija, pošto je jarac jak, jarca baš briga ko će šta reći. Sa ovom vodolijom... Ne treba mu ta vrsta podrške. Ne. Sa ovom vodolijom na ascendentu, koja je drugačija, različita, originalna, da ima svoj lični pečat. Sa takvom vodolijom možemo naići na osobu koja nam upadne u oko čim je vidimo. Pobornik mode jeste, ali ne po svaku cenu. Nosi ono što je udobno, ide ispred svog vremena, ima u sebi naučničke sklonosti i može da da visoke poslovne rezultate i istraživački duh. Da. I ribe su ostale. To su već osobe koje stvarno umeju da se žrtvuju. Ali ono, da se žrtvuju... Koje osobe? Jarac riba. Jarac riba. Jesmo blizance rekli baš? Jesmo. To je treće. Aha, dobro. To je ono komunikacija, kretanje i tako. Eto, ali jarac ribe... Da, može da se žrtvuju. Meni to deluje nekako oštro i ovo kao lako voda. Da, pa to su one mirne. Tu već nailazimo na jednu potpuno mirnu prirodu. Ima li tu umetnosti? Ima umetnosti, ali to je sve nekako... Ja ću pokazati to što znam. Ali šta ako time uvredim tog i tog? Pa dobro, pokazat ću, ali mora da pitam. Nesigurnost, tipično za ribe. Da nekom ne bi nanela zlo, da se eventualno neko ne bi naljutio. Ali da su spremni na žrtvu, i to jesu. Da su humani, to jesu. I da su voljeni, to također. I to se podrazumije. Odlično. Topla priroda, naravno. Sad, da bi našim gledaocima pojasnili, ako nekome ovo nije baš najjasnije, što se... ovog opisa tiče. Mi smo, što se kaže, protrčali kroz svaki znak u kombinaciji sa jarcem u galopu. Da, mnogo informacija, malo vremena. Da, ali svako od nas jeste original. I gledano astrološki, baš... I više ne postoji šansa da naša natalna karta, takva kakva jeste, jedinstvena, da je neko nasledi posle nas. Svako je unikat onda, dakle. Da bude negde ponovo identična. Dobro, mi samim tim po genetskom nekom kodu i zapisu smo originali, jer svako od nas je original u svakom slučaju. Ali kažem, astrološki, barem ovako laički kako ja posmatram i reagujem, globalno za svaki znak u redu postoje te neke smernice i neki znaci i taj neki opis. Ali upravo ono što ti... dodaš usput onako, ako mu se mesec nalazi ovdje ili ako mu se, ne znam, ova planeta... Toplo dublje celu priču. To je u stvari ono što svakog od nas izdvaja kao jedinku među milijarde ljudi. Evo recimo, Venera, ona je udaljena, ona se uvek nalazi u ili našem znaku, ili znaku ispred, ili znaku iza. Znači 27 stepeni maksimum je udaljenosti od Sunca. Toliko je Venera udaljena. I sada imamo razliku. Jarca, evo pričamo o jarcu. Jarac koji ima Veneru u jarcu, stabilno, teško se zaljubljuje, u stanju je da voli celog života, u stanju je da se žrtvuje i čekalica. To je, recimo, pozicija Veneru u jarcu. I specifično za tu kombinaciju. Ali isti taj jarac, recimo samo neki drugi datum, ali isto jarac, može da ima u strelcu i može da ima u vodoliji. To je već fleksibilnije. To su već oni jarčevi koji mogu da uđu i u flert. Drži njih onaj jarac. Ja idem u flert da bi našao stalno. Da bi našao stalno ljubav. Kod njih već postoji. Kod njih je usađeno ono ljubav za sva vremena. Ali su otvoreniji. S tim što će ovaj sa Venerom u strelcu najčešće putovati, pa će na tim putovanjima upoznavati tu svoju ljubav, ili će ona biti u neku ruku iz inostranstva, govoriti strane jezike. A ovaj jarac koji ima u vodoliji može biti zauzeta. Ta osoba u času njihovog poznanstva, zaljubljivanja, ulaska u vezu može biti zauzeta, ali u svakom slučaju originalna i potpuno drugačija od mnogih. Ja se nadam da su gledalci uspeli da popamte možda masu informacija koje smo pružili. Ana, mi ti se zaista zahvaljujemo na ovim detaljima i svim informacijama. Pa ćemo se vidjeti ponovo sa novim pričama. Da, ja sam tu. Hvala ti. Uvek se rado odazivam vašem pozivu. Naravno. Hvala ti. I uvek rado volimo da dođeš. Hvala još jednom. Dakle, kada nam Svetlana, astrolog, dođe, zaista puno priča, onako pozitivne atmosfere ima sa njom i nadam se da ste uživali u svemu ovome, da vam je sjajna ova priča bila baš
ona dozirana doza za dobro raspoloženje kompletno. Eto, ma u kom znaku vi bili? Da, bilo koji da ste horoskopski znak, sigurno će vam prijati mezoterapija, šta to podrazumeva ova najsavremenija metoda nege, kože, lica, dekoltea, uopšte čitavog tela, saznaćemo vrlo brzo.